Tamara, nalazimo se na sajmu zdravlja i evo imamo dosta izlagača koje možemo da posetimo, da vidimo šta je to što mogu da nam preporuče i da nas posavetuju kako bismo unapredili svoje zdravlje. Pa prvo pitanje, koji put po redu se organizuje sajam? Pre svega hvala vam što ste došli i posetili našu manifestaciju. Ovo je treći put po redu da se održava sajam Dani zdravlja. Prethodne dva puta su održana u Stadion Shopping centru i u Mercator centru. Ovaj put smo se odlučili da to bude Delta City i kao što ste rekli, dakle danas u petak i sutra u subotu će biti sajam od 10 do 22 časa. Manifestacija je započela kao ideja, zapravo ideja je bila da se plasira zdravlje kao prioritet i kao prva tema, što je generalno i najvažnije, i onda smo imali jako lep odziv i generalno od strane izlagača koji su uvek voljni da predstave nove usluge i proizvode i od strane posetioca kojima je zdravlje bila izuzetno zanimljiva tema. Tako da eto, iskreno se nadam da ćemo i u buduće organizovati uspešno ovu manifestaciju i eto, ja se nadam da će to biti u novembru mesecu, ali eto, sada da vidimo kako će proteći ovaj treći sajam Dani zdravlja. Koji je inače odziv ljudi bio u proteklim godinama, da li se povećava iz godine u godinu i zašto su najviše zainteresovani posetioci? Da, znači izuzetno je bila lepa posećenost prethodna dva puta. Ono što smo primetili to je da su posetioci uvek zainteresovani da dobiju neke korisne informacije i savete iz oblasti farmaceutskih kuća, znači farmacije, zatim u vezi sa testiranjem kože. Tu su takođe izuzetno bitni preventivni pregledi koji uvek imaju veliku posećenost i veliko interesovanje od strane posetioca, jer je uvek zanimljivo odraditi neke preglede kao što su merenje šećera u krvi, merenje pritiska. Eto, ono što smo sada zanimljivo uradili to je da smo uspostavili saradnju i sa klinikom koja se bavi merenjem vitamina i minerala i to je nešto što je novo i nama zanimljivo, tako da bismo pozvali sve posetioce ukoliko im je eto bilo, da kažemo, upitno koje vitamine imaju u krvi, mogu proveriti. I ono što je takođe zanimljivo jeste uvek postavlja se pitanje zdrave ishrane. To i fizička aktivnost je nešto što je propratno uvek, tako da imat ćemo i nutricioniste i, da kažemo, autore blogova koji uvek imaju neke brze recepte kada se vratimo s posla i ne možemo ništa da stignemo, uvek je, da kažemo, bitno da se zdravo hranimo, eto nekih korisnih ideja i na tu temu. Instant rešenja, ako smemo tako da kažemo. Jeste, ako smemo tako da kažemo, zato što kažu sve što je brzo, to je i kuso, ali zaista postoje neki mali trikovi koji mogu učiniti da zaista se zdravo hranimo, samo je bitna ta neka organizacija koju stalno svi ističu da je najvažnije uspostaviti, tako da uz pomoć tih nekih malih trikova koje smo se mi postarali da otkrijemo i da i mi saznamo sami, može se uspostaviti balansirana i zdrava ishrana. Tu smo da čujemo sve korisne savete. E, ono što bih htela sada da vas pitam, pored toga što posetioci mogu da provere stanje i nivo šećera u krvi, da se posavetuju sa stručnjacima iz oblasti farmacije i medicine, šta je ono što još mogu i posle sajma da saznaju? Dakle, da li postoje neki vid informacija putem sajta gde mogu da se informišu o nekim daljim dešavanjima i edukaciji? Da, dakle, ono što je bitno jeste da na sajmu oni ostvaruju komunikaciju sa posetiocima. Na sajmu zapravo izlagači ostvaruju komunikaciju sa posetiocima, mogu dobijati različite vaučere i popuste i kasnije se informisati u vezi sa svim informacijama. Mi smo ovde, dakle, da uspostavimo kao posrednici neku vezu između brendova i između posetioca, tako da na obostranu korist se nadamo da će oni dalje nastaviti da uspostavljaju saradnju, jer, da kažemo, postoji dosta kvalitetnih brendova i baš sam, nešto smo razmenjivali ideje, postoji mnogo brendova na našem tržištu koji su i nama otkrića, ali mi smo jednostavno zbog posla primorani da ih iznalazimo. Čisto sumnjam da bi kao fizičko lice privatno počela to tako nešto da tražim, ali dobri društvene mreže su čudo, tako da, eto, i sami smo se mi iznenadili, tako da ovde bit će dosta iznenađenja jer ima nekih novih stvari koje nisu tako prisutne, a opet s druge strane kvalitetne brendove smo zadržali i nećemo otkrivati, neka posetioci dođe pa uvere se sami. Hvala vam na pozivu i hvala vam što brinete o našem zdravlju. Hvala vama i zapamtite, prevencija je pola zdravlja.